Treba nam još jedno ime. Treba nam Makice. Imamo Juliju. Gde nam je Izvolite, gospodine. Njoj treba Julija. Evo Sače. Julija, Sače, da šta? Ne može. Šta to? Ostavim? Kako gleda? Rećeš bolje. Možemo odmah da ukrišavamo? Ne znam kako da ukrišavamo. Može, slobodno. Ali treba ti. Julija? 21. februar je Međunarodni dan maternjeg jezika. Kulturni centar se uključio u obeležavanje. Evo smo na kreativnoj radionici posvećenoj srpskom jeziku. O čemu se konkretno radi? Ovo su sve naše radionice kombinovane i spojene u jednu lepu temu, a to je čuvanje maternjeg jezika povodom upravo pomenutog dana obeležavanja maternjeg jezika u celom svetu. Možemo vidjeti u pozadini da deca vredno rade, to su polaznici naših radionica, ali je radionica svakako bila otvorena za sve nove polaznike koji su se naravno i pojavili i došli jer su čuli i zahvaljujući tome dobili smo i možda i nove polaznike ovih naših radionica. Što se tiče same aktivnosti, aktivnost je osmislila organizatorka programa u Kulturnom centru Soko Banja, Marija Todorović. Ona je i voditelj radionica, ali smo svi ovde da bismo joj i pomogli i da bi se družili sa ovom divnom dečicom. I svi čuvali maternji jezik na najlepši mogući način. Vidi se da deca uživaju, baš su došla u velikom broju, svi su presrećni, crtaju, slikaju. Svako daje svoj doprinos. Radionica fotografije je sa svojim polaznicima došla na istu ovu radionicu. Radionica novinarstva takođe. Radionica stripa koju smo nedavno pokrenuli takođe su tu zajedno sa njihovim mentorima i svi zajedno rade lepe i crteže i neke porukice koje će nam svima ulepšati dan koji je posvećen maternjem jeziku. Marija je osmislila zaista jednu lepu sadržajnu radionicu gde ćemo na kraju imati i neke porukice dece za povodom ovog dana, takođe i neke lepe reči koje su oni dobili kao zadatak da smisle i da napišu, a ukrašavaju sada trenutno i korice knjiga koje će biti izložene u legatu Miluna Mitrovića, tako da mogu svi da ih vide i da svi zapravo dožive i na najlepši mogući način osete vrednost našeg jezika, srpskog jezika. Hvala na razgovoru. Otvorite vi unutra i adresirajte pošiv. Zašto me voliš? Zašto te volim? Šta je?